Znam da se često nađete u situaciji da vam je teško da razumete tačno s kim imate posla, ko je vaš sagovornik. I ja sam danas imala želju da vam dam tri neke karakteristike na osnovu kojih možete da budete dosta sigurni da imate posla sa zlom i manipulativnom osobom. Prva od njih jeste kad imate osjećaj da vas taj neko pravi, nekako ono što se u narodu kaže, pravi me ludom, pravi me blesavom. Stalno me zbunjuje nekim svojim postupcima. Ja imam utisak da sam dobro protumačila neku situaciju, a taj neko mi kaže, jao, preteruješ. Ti si preosetljiva ili preosetljiv. Jao, vređaš se za gluposti. Ili minimalizuje to što je, na primjer, prešao ili prešla vašu granicu, pa kao to nije ništa. Molim te, šta si naporna? Kad imate taj osjećaj da se pitate, čekaj, ko je ovde lud? Mene ovo neko pravi blesavom ovde. To vam je već, kako kažem, razlog za upitnik da razmotrite da li je vaš sagovornik osoba koja je sumljivog morala. Druga karakteristika. Kada ste pored ljudi koji imaju onako onaj nadmen stav, kao ja znam, ja super razumem život i tumačim druge ljude i ja znam, pa ću tebi da pomognem. Tebi Mića to objasni. Jer ti, mislim, ne kapiraš na tom nivou na kom ja kapiram, pa imam potrebu da ti stalno serviram svoj doživljaj života, drugih ljudi i situacije u kojima se ti nalaziš. Zapravo, ti sve vreme planski prenosim poruku, nisi sposoban ili sposobna, ili barem neuporedivo si manje sposoban ili sposobna u odnosu na mene. I treća karakteristika tih ljudi, to je da osjećate da nekako kroz vašu komunikaciju stalno provejavaju neke kritike. Stalno, često one budu upakovane, ali vam se ipak bude, ali vam ipak bude prenešena informacija da ti nešto nisi još dovoljno razvio ili razvila kod sebe ili da, eto, si suviše ovakav ili onakav, ili, eto, ti prosto nisi neka osoba, ali ja te trpim takvu kakav si. Ostaju pored vas, a imaju za vas 1001 misao koja vas obezvređuje. Tu nešto nije u redu. Dakle, neka vam to bude alarm. I vidite, što se pre s ovakvim ljudima osvestite i što pre shvatite sa kim komunicirate, manje su šanse da se zapletete više u njihovu mrežu. A njihova mreža ume da stegne jako čvrsto i da ostavi puno posledica na vaše emocionalno stanje.